Onda me niste saslušali dobro šta sam rekao. U svemu je ispoštovan zakon o putevima, koji predviđa kod, u slučaju rehabilitacije, radove u postojećem gabaritu, bez ikakvih proširenja. Svako proširenje podleže drugom članu zakona, odnosno drugom opisu radove i ne bi se zvala rehabilitacija kolovoza, već rekonstrukcija kolovoza. Za rekonstrukciju kolovoza ide drugi tip projektne dokumentacije, mora da se ponovi cela procedura, što bi nas odvelo duže vremenski period unapred još. Mi smo imali dobru, ja se bar nadam, dobru saradnju sa meštanima ovde. Izašli smo u opštini gradu Pirotu u susret prilikom dva zahteva. Mislim da je to bilo izuzetno korektno s naše strane. Trenutno smo u situaciji da ne možemo da vršimo nikakve korekcije do kraja radova. Rešenje može da se nađe, pronalaženje rešenja nije sigurno za ovu lokaciju ovde da se rešava na ulici. Regulisanjem saobraćaja, izmenom režima saobraćaja, eventualnim pokretanjem postupka zahteva za rekonstrukciju kolosa. E vidite, gospodin, samo jedno pitanje. Samo malo. Sve ovo što je gospodin Ćirić rekao, to, on je prepričao sve ovo što ovi ljudi traže. Vi ste se ljutili što su oni tražili. Dakle, i gradska uprava i ovi ljudi traže da se... Da bi implementirate da se ljutio. Nisam se ljutio. Ne, vi ste se ljutili. Ne znam odakle vam taj podatak. Ljudi, ja sam gospodin Ćirić je samo prepričao sa Milo ovo što traže ovi ljudi. A oni traže da bude put širi i da promenite građevinsku dozvolu. A istina je sledeća, da to vi ne možete da uradite. Pogledajte ih u oči i kažite im. To je juče objavljeno. Opština je to dobila. Samo bude jasno, ne tražimo da bude širi nego što je bio. Nego da ga vrate koliko je bio. Ne, da bude širi od ovoga, gospodine. Da bude širi od ovog trenutka, od ovoga što je sad. E, na to sam mislio. Ali da se vratimo u ovo bilo stanje, on je bio dobro. Ja ovde spavam već 4-5 dana, znam šta traže ovi ljudi. Jasno. Da, ali vas vidim prvi put. Samo sekund. Daleko. Mi smo juče u razgovoru i sa vašim kolegama, bilo je reči da ne može da dođe do pomeranja i vičnjaka zbog instalacija. Mi smo juče sa ljudima iz vodovoda prešli celu deonicu koju su oni radili i ona je uglavnom u sastavni deo kolovoza. Sad smo izmeštili. Da, ne, samo sekund. Šta sad se javlja kao problem? Rekli su mi da ne postoji mogućnost pomeranja trotoara da ne bi bilo u kolovozu instalacija. One su već u kolovozu. Šta se dešava kao problem? Nije vodovod jedina instalacija. U polovini trase, ivičnjaci su iznad instalacije vodovoda. Pa bi samim tim, kad budu prolazili kamioni, kako budu prelazili preko ivičnjaka, stvarala veći pritisak na instalacije dole. Evo, tako da je to još jedan problem.